Ponovo smo u danu uživo, prelazimo na temu dana. O ugovoru Telekoma i wireless medija Igora Žeželja u narednim danima izjasnit će se Savet za borbu protiv korupcije. Da li su akvizicije nacionalne telekomunikacione kompanije preplaćene, imali zloupotreba? Neke od kupovina Telekoma analizirao je ekonomista Goran Radosavljević, docent na Fakultetu za ekonomiju, administraciju i državnu upravu. On je i gost dana uživo. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo da počnemo sa najnovijim informacijama. Čuli smo da Telekom emituje korporativne obveznice. Kako vi vidite tu odluku? Telekom je to učinio kako bi finansirao dug? U nekim normalnim okolnostima ja bih pozdravio verovatno ovakvu odluku. Mi nemamo na tržištu iskustva sa korporativnim obveznicima i Telekom je jedna od kompanija koja bi mogla da tako neko iskustvo gradi. Međutim, u uslovima kada imamo nekdo 2017. godine dug Telekoma koji je porastao sa nekih 190 miliona na blizu milijardu evra, znači za samo dve godine, dug koji je gotovo 3 do 4 puta EBITDA, to je neka granica koja je otprilike na granici prezaduženosti jedne kompanije, sa ovim dodatnim dugom to već signalizira za neko upozorenje. Naravno, oni su dali objašnjenje zašto se zadužuju, međutim, kad pogledamo istorijski, pričat ćemo o tome različite akvizicije koje ima Telekom u prethodnim godinama. Otprilike za tih 200 miliona koliko će se zaduže, oni su samo najmanje toliko pretplatili dve kompanije, Radius Vector i Copernicus, koju su kupili. Dakle, postavlja se pitanje opravdanosti tolikih zaduživanja i postavlja se pitanje efekata, a što se efekata tiče, vidimo da od 2017. godine profitabilnost je dvostruko opala. Dakle, ovaj signal u stvari upozorava nas da se nešto dešava u Telekomu što nije baš ne ide u pravcu kome bismo mi svi mi želeli. E sad, čuli smo objašnjenje da je reč o novom investicionom ciklusu, da Telekom postaje dostojan konkurent na tržištu telekomunikacija tim investicijama. Verujete li da može da bude procenjena vrednost Telekoma na 4 milijarde evra? U kom periodu zapravo mogu da se isplate te akvizicije? Prvo, procena 4 milijarde evra je nerealna. Mi smo nekoliko puta u prošlosti pokušavali da prodamo Telekom i tražili smo neke nerealne cene, cena koju smo mi dobili negde plus minus milijarda. U ovom trenutku kada uradite procenu vrednosti Telekoma prethodne 3 godine, otprilike su tu neke slične vrednosti, i kada pomnožite sa nekim koeficijentom, multiplikatorom koji je trenutno na tržištu u prethodnom periodu, to se kreće negde između 2 i 2,4 milijarde tržišta vrednost. Naravno, da bismo stvarno znali kolika je tržišna vrednost, morali bismo da krenemo u privatizaciju pa da imamo šta bismo dobili. Međutim, što se tiče investicionog ciklusa, ja prvo moram da kažem da investicioni ciklus, odnosno preduzeća koje su kupljene tokom akvizicije, su solidno targetirane. Šta hoću da kažem? Taj sektor je sektor koji najviše raste u 2019. godini. I taj deo nije sporan. Znači, ja nisam i niko ne treba da bude protiv razvoja Telekoma, daleko od toga. Međutim, postavlja se pitanje da li je sve to moglo da se uradi sa mnogo manje para, da li je to sve moglo da se uradi mnogo transparentnije, da li je to moglo da se uradi sa mnogo više objašnjenja zašto se tolike pare daju za kompaniju koja, recimo, Radius Vector, njena realna vrednost u tom trenutku je bila nekde oko 20-23 miliona evra, plaćeno je 108. Plaćeno je bukvalno nekoliko hiljada evra po jednom korisniku, a u regionu su se slične kompanije prodavale po 400-500 evra po korisniku. Znači, šta je to neka dodata vrednost koju Telekom dobio? Procene objašnjenja koje je dato da će to za neko kratko vreme doneti veći profit i veću EBITDA u krajnjem slučaju u kompaniji, mi u 2019. godini ne vidimo. Naprotiv, vidimo pad profitabilnosti, vidimo nešto veću EBITDA, ali to je rezultat nekih računovodstvenih pomeranja, ali za sada rezultate ne vidimo. I ako mi pitate koliko bi godina trebalo da prođe da se ta investicija isplati, uopšte nije ni o tome reč. Telekomunikacioni sektor je brzo rastući sektor i ukoliko ne možete za nekoliko godina da isplati investiciju, ta investicija je verovatno bila loša. Dakle, pitanje koje mi postavljamo je ne da li je ovo bila dobra investicija, već da li je to moglo se plati mnogo manje, i naša kalkulacija, i vrlo lako raditi tu kalkulaciju, kaže da je to moglo da se plati mnogo manje, da je za samo ove dve kompanije preko 200 miliona više plaćeno, a da ne ulazimo sada u mnoštvo sitnih kompanija koje su takođe verovatno pretplaćene i da ne ulazimo u razne druge vezane ugovore kojima se dodatno pare iz kompanije izvlače. A zašto su onda te firme pretplaćene? Ako je moglo sa mnogo manje para, koje je objašnjenje?
objašnjenje ne znamo, možemo samo da nagađamo. Ono što u ovom trenutku vidimo, odnosno znamo da se pre dve godine desilo, da su imali neke vezane kupovine, prosto možemo tako da ih, ajde kažemo, liče na vezane kupovine. Ja ne želim da govorim sa stanovišta nekih istražnih organa, to je na njima da istraže da li tu bilo namer ili ne, ali imali smo recimo prodaju Koperniku sa istovremeno kupovinu dve privatne televizije koje su takođe plaćene gotovo 45 puta EBITDA, što je nekoliko puta, da ne kažem desetina puta više nego što je njihova realna vrednost u tom trenutku, sa ogromnim dugovanjima i tako dalje jedne od njih. I postavlja se pitanje šta je rezultat toga. Ono što možemo da vidimo, kada pogledamo malo sa strane, ne ekonomske, ali politički, vidimo ogromnu medijsku koncentraciju. I ako je to, ta preplaćenost bila rezultat da bi se izvukle pare iz Telekoma i uradila neka medijska koncentracija na tržištu, u tome se uspelo, ako je to bio cilj. I to je jedino što u ovom trenutku vidimo kao neki efekat. Mi ne vidimo efekte te investicije, vidimo manji profit Telekoma, vidimo blagi skok poslovnih prihoda Telekoma, ne toliki koliko je prikazano, i vidimo jednu interesantnu stvar da su i neke druge institucije učestvovale, možemo reći, u tom poslu, gde možemo govorimo o nekom organizovanom kriminalu, gde recimo u trenutku kupovine jedne, odnosno obe kompanije, ali pogotovo jedne od kompanija, samo u toj godini kupovine broj korisnika je povećan tri puta. Dakle, sa koliko beše? Sa 51.000 na 150.000 i sa 52.000 na 75.000. Znači, to je prosto interesantno, ako bi takav skok bio, znači da smo, nismo ni dovoljno platili te kompanije, ali to je prosto u domenu naučne fantastike. Kasnije ćemo se baviti još objašnjenjima. Pominjate sve vreme EBITDA, to je mera profitabilnosti, ali ćemo kasnije to pojasniti našim gledalcima. Pre toga, evo i ovu stvar da vas pitam. Prema nekim ocenama, emisijom obveznica sa početka naše priče, diskreciono se nudi jeftinije finansiranje i samim tim podriva, kako kažu analitičari, zainteresovanost kompanije za bolje poslovanje. Da li je to vrsta državne pomoći? Znači, emitovala je korporativne obveznice kompanija Telekom Srbija, time finansira svoj dug u iznosu od 200 miliona evra. Da li je to vrsta državne pomoći? Jer ne bi mogla da ih emituje, jel tako, po tim uslovima da nije ovog paketa pomoći, antikriznog paketa pomoći države. Zato sam i na početku rekao da bi u normalnim uslovima ja pozdravio čitavu ovu priču, međutim, uslovi nisu, daleko su od normalnih. Čitava Evropa vodi politiku jeftinog novca već nekoliko godina, ja ću prosto reći bezuspešno ili u najvećoj meri bezuspešno. Imamo sada krizu i mislim da za jednu kompaniju je ovo suštinski dobro, u smislu jeftinije će se zadužiti i refinansiraće neke svoje obaveze. Međutim, posledice takvog jednog čina su u suštini dezintegrisanje tržišta, jer mi umesto da gradimo tržište na pravi način, sa pravim korporativnim obveznicima, kompanije koje izlaze na međunarodna tržišta i tamo se finansiraju, mi ulazimo u jednu potpuno drugačiju spiralu. Dakle, imamo kompaniju koja je već prezadužena, koja se sada zaduže verovatno kod države, vidjet ćemo, ali možemo da pretpostavimo, preko tih korporativnih obveznica, da bi refinansirala neke dugovanja, olakšala. Međutim, vodite računa da je trenutno kamatna stopa svuda u svetu veoma niska, da su troškovi finansiranja bilo kakvih, odnosno trošak, cena novca je trenutno na istorijskom minimumu i da jako veliki dug vrlo lako nakon ove krize može da preraste u dug koji je komplikovan za kompaniju, ukoliko međuvremenu to ne postavi rezultate. Ono što kaže mene brine je ogroman skok duga koji je gotovo pet puta u odnosu na 2017. godinu, i mislim da ovih 200 miliona neće ništa spektakularno da promene u čitavoj toj priči. E sad, kako kažu brokeri, Telekom nije kotiran na berzi, ne poštuje principe korporativnog upravljanja, nema nikakav rejting kod investitora, ne polaže bilo kome račune, a obveznice, kao što ste rekli, će da otkupi Narodna banka Srbije ili možda još neke banke. Može li to biti opasno za Narodnu banku Srbije? Upravo to što vi kažete, kako će na kraju, kakav će biti kraj, ishod te transakcije i tog zaduživanja? Niko ne zna kakav će biti ishod čitave ove priče, ne znamo ni koliko će kriza trajati. Mislim da mnoge kompanije u Evropi sada koriste to što je
država usvojila različite pomoći, mere pomoći privredi, kompanije koje posluju u oblasti telekomunikacija ne trebaju nikakvu državnu pomoć, ne bi trebali da dobiju, s obzirom da te kompanije nisu na način na koji su ostale neke kompanije pretrpele krizu. Imate, kada pogledate koje kompanije trenutno u svetu rastu, to su baš kompanije iz ove oblasti, tako da nije to ta priča. Međutim, mnoge kompanije će iskoristiti tu priliku da dođu do jeftinog novca i da nešto refinansiraju. Ali opet, ponavljam, ja u ovom trenutku ne vidim da te investicije, imamo svega jednu godinu, volio bi da imamo više pa da možemo da pričamo, ali nažalost, kada čitava ova priča prođe, evo sada tek pričamo u 2018. godini akvizicijama, pitanje je zašto nismo pričali 2018. godine, nismo imali dovoljno podataka. Sada iz ove perspektive možemo da kažemo da te investicije verovatno neće biti efikasne. Za dve godine ćemo moći da kažemo da li su ove korporativne obveznice bile efikasne, da li su nešto promenili, nisu, ili su prosto bili samo jedan metod da državna kompanija dođe do nekog jeftinog novca, da refinansira nešto što je skuplje u ovom trenutku i da preživi još koju godinu. Znači, u ovom trenutku jako je teško reći šta je efekat toga. I uzimajući u obzir neku istoriju poslovanja kompanije, pogotovo u prethodne dve godine, ja nisam optimista, opet uzimajući u obzir da smo mi ovim akvizicijama i sa jedne i sa druge strane dobili suštinski duopol na tržištu. I opet na kraju dana se postavlja pitanje šta to znači za potrošače i šta znači za građane, kako će uslugu dobiti. Ako dobiju bolju uslugu, to je jedan element, ali ne vidim nešto ni da je usloga značajno napređena. Dakle, s jedne strane razgrađuju se tržište, s jedne strane isisava se novac iz kompanije i sa treće strane gradi se jedno tržište kapitala koji u suštini ne bi na taj način trebalo da posluje. Sami ste rekli, bolje je bilo da je kompanija na nekoj berzi pa da se tamo finansira, pa da onda možemo stvarno da kažemo koliko ona vredi, ovako možemo samo da nagađemo, sa druge strane će vlasti reći ne, ona vredi 4-5 puta više i niko od nas to ne može da dokaže jer kompanija nije na tržištu. Koliko je uopšte tržište korporativnih obveznica u Srbiji razvijeno? Ja nisam ekspert za korporativne obveznice, ali koliko znam, ovaj prvi slučaj i država je kroz ovaj paket mera pokušava da otvori to tržište i to je dobro. Međutim, postavlja se pitanje šta je namera toga. U Evropi je najveći deo tih korporativnih obveznica u stvari paket mera koje vuku korene još iz krize, prethodne svetske ekonomske krize, naknadno su donešene. Država na taj način kroz jedan drugi kanal štampa faktički novac i ubacuje taj novac po jako povoljnim sredstvima u privredu. Ukoliko taj efekat ima neki multiplikator pa dođe do privrednog rasta, to će se isplatiti. U trenutku, to MMF dobro rekao, u trenutku kad imate nultu kamatnu stopu na tržištu, sve vam je jedno da li ćete kroz ovaj kanal ubaciti pare, da ćete se zaduživati kroz neki drugi kanal. Čak su i neke velike kompanije poput Lufthansa na kraju ipak uzeli pare od države i nisu otišli na tržište, iako su verovatno mogli da nađu pod nekim sličnim uslovima. Tako da, opet kažem, dobro je da se to tržište gradi, a sa druge strane nije dobro što se gradi na ovaj način. Mi smo, nažalost, propustili šansu pre nekoliko godina, sad više bi od 10 godina, da Telekom i neke druge kompanije izađu na IPO i da na taj način generišu neka sredstva i da na taj način izađu na berzu i da se na taj način delom privatizuju. Tako da, mislim da smo sada tu gde jesmo i mislim, voleo bi da je po nekim drugim okolnostima ovo tržište počelo da se razvija, a ne zato što je prosto kriza zakucala pa je to način da se neka sredstva ubacu u privredu. Sad, da objasnimo i zašto mi pričamo u stvari o ovim ugovorima Telekoma, zašto je važno da se analizira kakve su akvizicije Telekoma, u šta je ulagao pare, zašto je važno? Telekom, je li tako, ima novac poreskih obveznika? Direktno Telekom nema novac poreskih obveznika, naravno to je široko posmatrano. Telekom je kompanija koja posluje na tržištu, koja je u vlasništvu države. Telekom nije javna svojina, ali je u vlasništvu države. Profit koji Telekom ostvaruje takođe je, dolazi, deo tog profita ide u budžet zato što je država akcionar i na neki način indirektno posmatrano, to jesu neka sredstva države i cilj države je da ta kompanija bude profitabilnija i da naravno građanima isporučuje kvalitetnu uslugu. Zašto je bitno da takva jedna kompanija posluje efikasno? Bitno je prvo zbog većeg profita te kompanije,
ajde, na neki način država će moći da finansira više javnih usluga ako više profita prikupi od svoje kompanije. To je jedini razlog zašto uopšte država posluje sa tim kompanijama, inače bi to privatizovala. Druga stvar koja je bitna, bitna je da se tim javnim sredstvima, indirektno posmatrano javnim sredstvima, objasnio sam, ne finansiraju neke druge stvari, poput medijske koncentracije, poput, imamo ovaj slučaj koji je bio pre nekoliko dana sa ovim ugovorom sa Telekom i Wireless medijom, gde se suštinski finansiraju neke, ajde da kažem, usluge za vladajuću stranku ili vladajuću političku strukturu na vlasti. I ja, nažalost, verujem da je takvih ugovora jako mnogo u državi i malo pa iskoči neka situacija gde mi neko ministarstvo ili neka druga kompanija finansira marketing promociju ministra ili nekog direktora i tako dalje. Tako da što su opet na neki način izvlačenje nekih javnih sredstava kroz neke polufiktivne ugovore. Da nije svega toga, verovatno kompanija danas ne bi morala da se zaduži tih 200 miliona evra, ili bi morala manje da se zaduži, ili bi ta sredstva utrošila za nešto drugo, bila efikasnija, mogla da privuče više klijenata i bila profitabilnija. Dakle, direktno, da rezimiram, nisu to direktno pare poreskih obveznika, ali indirektno na neki način jesu. Dugod je to, naravno, državna kompanija. Pomenuli ste ugovor Telekoma i Wireless medije Igora Žeželja, 38 miliona evra, od toga deo je iskorišćen za kupovinu Adria Media Grupe. Da li je postojao osnov da neko ko ima poslovnu imovinu, kako pokazuje analize i izveštaj, vrednu 2 miliona evra, dobije tih 28 miliona evra i da se sklope ti ugovori sa Telekomom? Ako pitate nekog iz bankarskog sektora, reći ti vam sigurno nema nikakvog osnova. Verovatno je u pozadini cijele ove priče, naravno, ja opet ne volim da govorim iz perspektive ekonomiste, ali politički posmatrano kao potpredsednik socijaldemokratske stranke, ja svakako pozivam tužilaštvo i organi da ispitaju da li se iza ovoga krije bilo kakva namera izvraćanja para iz državne kompanije. Da li je tim parama finansirana bilo kakva druga politička aktivnost vladajuće stranke? To su neke stvari koje u suštini sada nemaju veze sa ekonomijom, ali indirektno imaju veze sa politikom, imaju veze sa uništavanjem jednog od najvećih kompanija u Srbiji, ne samo u vlasništvu države, nego generalno jedna od najvećih kompanija u Srbiji. Kao što sam rekao, ja verujem, nažalost, da ovakvih ugovora ima mnogo i ja mislim da je zadatak svih ljudi koji rade u takvim kompanijama da ukoliko ima bilo kakvih sumnji, na bilo kakve malverzacije, da ukažu na to, i ono što nam u ovom trenutku treba je mnogo više uzbunjivača, jer verujemo da stvari tamo nisu onakve kakve bi trebali da budu. Ovaj ugovor je samo jedan primer. Ja se nadam da će se organi koji time treba da se bave izjasniti, bojim se da se neće nikada izjasniti, prosto tako je neko iskustvo koje imamo do sada. Međutim, to ostaje kao trag i nastavit ćemo da se borimo protiv bilo kakvih zloupotreba u državnim preduzećima i opšte što se tiče državne imovine. Ako me pitate da li je takva kompanija mogla da dobije na finansijskom sektoru, na tržištu, takav kredit sigurno nije mogla. Vi ste analizirali još dve akvizicije Telekoma, o tome ste pričali na početku ovog razgovora. Bavili ste se kupovinom Radius Vektora, Kopernikusa. Utvrdili ste da je oko 3 puta više plaćeno za Kopernikus i oko 5 puta više za Radius Vektor nego što je bila realna tržišna cena u trenutku kupovine. Kako ste došli do tih podataka? Kako se određuje realna tržišna vrednost u ovom slučaju i Kopernikusa i Radius Vektora? Pravu tržišnu vrednost jedino može tržište da pokaže, i to sam rekao, nažalost, mi ga nemamo i ne možemo da dokažemo naše tvrdnje. Međutim, kada hoćete da kupite nešto na tržištu, radite neku procenu iz nekoliko različitih izvora i onda imate neku referentnu cenu oko koje pregovarate. Ona može da varira plus, minus, eventualno neki budući razvoj te kompanije ili eventualno neka dugovanja što bi bilo minus. Jedan od načina da se proceni je preko EBITDA. EBITDA je u suštini su poslovni prihodi kompanije, znači to je, pardon, ne poslovni prihodi, nego poslovna dobit kompanije, znači to je ono što kompanija ima iz svoje core delatnosti, iz prodaje svojih proizvoda i usluga minus rashodi, uvećeno za amortizacijom, pošto amortizacija zna često da varira, menjuju se često računovodstveni standardi, ali prosto to je standard. Onda vidite na tržištu šta su druge kompanije ostvarile tokom trgovanja i u, recimo, 2018. godini prosečna
prosečni multiplikator EBITDA je bio 8,9. I onda imate jednostavno EBITDA koju možete iz bilansa uspeha da vidite, imate dugovanja kompanije iz bilansa stanja, imate neki cash eventualno koji je ostao na računu koji se dode u plusu i vrlo lako možete da izračunate koliko je to. I često ovde imamo jednu specifičnu situaciju da je trgovina obavljena tokom jedne godine, pa onda ako uzmemo prethodnu godinu, a znali su se podaci u sledećoj godini, obično ja sam recimo za ovu situaciju uzeo neki prosek 17. i 18. godine da pretpostavim da se znalo da će doći do nekog rasta na tržištu i tako dalje. I kada pogledamo taj prosek imamo da je Kopernikus plaćen 22 puta EBITDA, 8,9 je bila neka tržišna vrednost prosečna, a Radius Vector 34 puta EBITDA. To je, kao što ste rekli, negde 3 puta i 5 puta više nego što bi bila neka tržišna, procenjena tržišna vrednost. Opet, kada pogledate koliko je to plaćeno po korisniku, to je nekih 2500 evra Kopernikusa po korisniku, ili ako priznamo svih onih 150.000 korisnika, to je nešto manje oko 1300 evra, kod Radius Vectora je negde oko 1700 evra po korisniku. Ako poredite s nekim drugim akvizicijama koje Telekom radi u regionu, recimo Telekom Republike Srpske, to je negde oko 426 evra po korisniku, a da ne dajem primjer ponude koje Telekom dao za Telekom Albanije, koje je daleko, daleko ispod, bukvalno ispod 100 evra po korisniku. Dakle, ako pogledate, i to je jedino, rekao sam, nemamo tržišnu vrednost, ne možemo da kažemo koliko to tačno u tom trenutku vredo, ali možemo da poredimo sa nekim referentnim vrednostima i kada pogledamo te referentne vrednosti, ono što nam se prvo ukazuje da je to preplaćeno. I onda bismo volili da vidimo prvo tu analizu koja je urađena, tu procenu vrednosti gde neko procenuje da nešto vredi 30 puta EBITDA i sa kojim pokazateljima. I drugu stvar, da li stvarno ta analiza postoji ili neko rekao ne, potrebno je 200 miliona evra za nešto drugo, pa ajmo toliko da platimo. Mislim, situacija u kojoj se sada nalazimo ukazuje na to. Ja bih stvarno volio da nas neko demantuje. A da li postoji mogućnost da neko proceni, u ovom slučaju Telekom kompanija, da kupovinom neke firme i njenim unapređenjem u budućnosti može da zaradi mnogo više od uloženog novca, čak i kada je tu firmu kupio za mnogo veću sumu od ove tržišne, knjigovodstvene? Vi možete da procenite da kupovinom nečega nećete platiti porez na profit koje vaša firma ima, pa na taj način ćete umanjiti vaše poreske obaveze. Sve je moguće. Ali ovdje imamo jedan dodatni problem. Imamo dodatni problem da se radi o državnim parama. Na neki način. I ja kao građanin ove zemlje želim da država koja upravlja tom kompanijom upravlja domaćinski. Ako vi pogledate da u tom trenutku glavni konkurent te godine, glavni konkurent platio drugu kompaniju koja isto je bila pretplaćena, po meni značajno, 14 puta EBITDA, postavlja se pitanje zašto je ovo plaćeno 35. U nekim drugim okolnostima, u nekim normalnim zemljama, da ste vi kupili polovan auto za 100.000 evra, istog trenutka bi vam došla poreska uprava i pitala šta je sa vama, vi ne perete neke pare, ali se bavite neki kriminal, nešto tu nije u redu. Znači, vi možete to da platite mnogostruko više, ali nema racionalnih pokazatelja ekonomskih koji kažu pa dobro, za 5 godina ćemo mi to da isplatimo. U redu. A mogli smo da isplatimo za 2. Šta je bio problem? Da li je tim investicijama koje Telekom gotovo 300 i nešto miliona evra, da li je sa tim investicijama mogo da privuče sve te korisnike boljim uslugama, kvalitetnijim, optikom, na tržištu, da je to investirao direktno, da li je mogo da pridobije te klijente za mnogo manje para? Kupovina nije uvek prva varijanta, to je poslednja varijanta. Najbolje se širite kroz kupovinu, ali naravno vi ste dominantan igrač na tržištu, možete i drugačije da postupate. Znači, apsolutno efekat treba da se postigne u 100 manje investicija. Nije cilj da kao bogati pijani milijarder idete po svetu i kupujete parava, nije vam bitno. Ovo su ipak pare kojim se delom finansira neki budžet kroz opet taj profit o čemu smo govorili. Tako da jako je bitno da kompanija efikasno posluje. Ako država naravno to nije u stanju, treba da nađe menadžment koji jeste u stanju, ali u ovim okolnostima, kao što sam rekao, ja niti vidim da smo mi u ovoj jednoj godini uspeli da podignemo profitabilnost kupovinom te dve kompanije, a daleko od toga da ćemo za 3, 4, 5 godina, kako je na početku rečeno, da isplatimo to sve, ja verujem, vrlo teško. Na stranu sada korona i cijela svetska kriza koja se desila, koja, kao što sam rekao, nije pogodila ovaj sektor u toj meri. Pratit ćemo svakako ovu priču. Gospodine Radosavljeviću, hvala vam što ste odvojili vreme za N1. Goran Radosavljević govorio o poslovanju Telekoma. Bila je ovo tema dana. Vi ostanite uz nas.